Iz Instituta za transfuziju krvi svakodnevno stižu apeli da su rezerve krvi na minimumu i da je odziv u institutu i na terenu drastično smanjen. Letni period i koronavirus uticali su na smanjenje broja dobrovoljnih davalaca, ali ne i u opštini Mladenovac, gde je organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Do sad je preko 40 ljudi doniralo svoju krv, tako da smo mi zadovoljni. Uprkos tome što je bilo dve izuzetno jake akcije ovde u Mladenovcu u proteklih mesec do mesec i po dana. Tako da, i danas je bilo nekoliko ljudi koji zbog određenih sad, pošto imamo sezonu alergijskih reakcija, najčešće na ambroziju, nekoliko ljudi zbog alergije i zbog terapije hronične koju koriste nije mogla da donira svoju krv, ali do sad akcija prolazi zadovoljavajuće. Obzirom da smo skoro imali akciju i da je bio izvanredan odziv, mi smo i danas zadovoljni sa ovim odzivom, jer i dalje je deficit sa krvlju i ovog puta se zahvaljujem svim našim sugrađanima koji dolaze redovno daju, poštujući principe humanosti. Naravno, mi smo uvek na zadatku i onda kada smo u mnogo teškim situacijama, mi smo uvek tu da pomognemo, da damo krv, to je najdragocenija tečnost koja nema leka i nema cenu. Zato za naše građane uvek kada se nađu na hiruškoj intervenciji postoji ta dragocena tečnost, jer pravilo daj da bi imao, to se dokazalo godinama, koje mi poštujemo i danas je izvanredan odziv. U oktobru su u Mladenovcu planirane dve akcije, 15. oktobra u gradskoj biblioteci i 21. oktobra u gimnaziji i tehničkoj školi.